Klub pivara Novog Sada upućuje pozive za učestvovanje u takmičenju kućnih pivara koje će biti održano 21. i 22. maja. Da, kako i na koji način mogu da se prijave, samo su neke od pitanja za Igora Vapenskog iz pomenutnog udruženja. Gospodine Vapenski, dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli. I hvala na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program. Dobro jutro. Recite nam na samom početku koji su stilovi za prijavu? Pa za prijavu smo otvorili opet stilove kao i prethodnih godina, ne računajući COVID situaciju, to je COVID 2020-u, American Pale Ale, Indian Pale Ale, pšenično, lager i porter stout. Prijave su jedna aplikacija po stilu, to je jedan čovjek za jedan stil. Može da se prijavi znači, u svih pet stilova, ali sa jednim uzorkom. I kad neko želi da se prijavi, gde i kako može da se prijavi? Pa, ja bih predložio da nam se jave na Facebook, odnosno Instagram stranicu Klub pivara Novi Sad i da onda nas tamo kontaktiraju ili da sad diktiram e-mail adresu, ne bi zapamtili, pa čisto da preko tih stranica ostvarimo kontakt. I da li se plaća kotizacija? Naravno, ništa. Naš klub se trudi da sve ovo što mi radimo i što prenosimo znanje i uopšte što radimo da bude totalno besplatno i da napravimo taj neki krug ljudi oko nas koji će isto to da shvati tako i da funkcioniše besplatno širenje i deljenje znanja. Da kao neka doza entuzijazma? Pa, otprilike, dokle može. Da, s obzirom na epidemijsku situaciju, na koji način očekujete da ćete organizovati takmičenje? Pa, nadamo se nekom popravljanju situacije, jer ovo sad, do sad, mislim da od ovoga gore ne može, može naravno, ali može da se nadamo, bar prošlogodišnjim uslovima u nekom tom maju, na to smo išli, prošle godine smo ostali uskraćeni za jedan takav festival, nadamo se da će biti moguće organizovati, ako ne, organizovat ćemo samo suđenje, ocenu piva i u stvari proglašenje pobednika. To ćete objaviti na Facebooku, pretpostavljam. Da. Kako ste sledovali? U 2020. smo isto tako zamalo promašili celu godinu i onda smo klub, kao klub je sam došao na ideju da organizujemo makar i online, da ljudi ipak urade nešto za prošlu godinu, da ne ostanemo uskraćeni za jedno takmičenje. Odradili smo u nekom manjem obimu i smanje ljudi. Ali ove godine, kažem, ako se to opet ponovi u maju, da ne može da se organizuje festival i taj neki festivalski deo, mi ćemo ceniti ta poslata piva i odraditi taj takmičarski deo. Da li očekujete da će biti veći broj prijavljenih nego prethodnih? Pa već sada vidim, pošto pratimo to već pet godina, vidim da se prijavilo dosta ljudi koji nisu do sad bili prijavljivani. Očekujemo se prijave i ovi standardi. To znači da je potražnja za takvom vrstom piva sve veće, čim na više proizvoda. Mislim da je više slobodnog vremena. Da su ljudi sad postali dosta zatvoreni, mislim, zatvoreni i u kućama i da dostupnost interneta i informacija dovelo ljude do toga da kuvaju u šerpama, to jest taj neki homebrew i u principu zato je došlo možda do razvoja neke homebrew scene, naravno, zatvaranjem granica smo uskraćeni za sirovine i ostale neke stvari. Da, i sada evo neko nas gleda, ko ne zna šta znači homebrew, pa ćete vam vi objasniti. Pa, kućno pivarstvo, to je kuvanje piva u kućnim uslovima, što je isto jedan od naših zadataka i radimo onako nekom mesečnom nivou, radimo edukaciju ljudi koji, pa eto, mogu i vas da pozovem, dođite, vidite, pa... Kako izgleda ta edukacija? Da, sa zadovoljstvom. Pa, traje oko 5 sati. To je onako, mislim, to je... Poštuju se epidemijske mere. Pa, mi se trudimo sad, ne znam da li su to konkretno skroz mere u tim trenucima, jer se radi kao i u svakom pogonu, tako da maksimalno se trudimo, ali bude tu 5-6 polaznika, ljudi dođu, vide, provere situaciju kakva je, da li bi to uopšte hteli rade kući ili im je... I kakav je posle toga, kakvi su neki rezultati, da li nastavljaju da rade? Da li se obuče za tih 5 sati koliko traje? Da li je to dovoljno i da li sa porastom zainteresovanih možda i opada kvalitet s obzirom na to da su eto novi? Uglavnom kvalitet može samo da raste, zato što automatski se sirovina više troši, više uvoza ima, opet kažem, tog uvoza nekog i ljudi učestvuju u svemu tome i treba nam što više ljudi i širenja ove cele priče. I u kom pravcu razmišljate i da li vidite možda iz godine u godinu da se razvija? Pa razvija se sigurno od prvog takmičenja kada je bilo 2 distributera za komplet home brewing u Srbiji. Mi smo došli sad da bukvalno svaki grad manje više može da nabavi nešto u svom gradu da nabaviš. A pritom se i raširila mreža samih kućnih pivara gde
međusobno funkcionišemo na poruku, je, imaš ovo po zajmi, može, imaš ti, ja ću sledeći put i u principu... Znači, zdrava je konkurencija. Pa nema ovde konkurencije, pošto smo i dalje 1%. Znači, zapravo drugarstvo, je li? Statistička greška je krav pivarstvo trenutno u našoj, tako da konkurencija bi bilo malo bez veze se pravi, ali... Dobro, znači svega. Negde svi zajedno ka boljem prosperitetu i razvijenju. Pa, ka uslovima boljim, da. Ka boljim uslovima. Da. Ja nismo još rekli, za kraj, sve smo lepo naveli, osim do kada traju prijave. Prijave traju do 20. marta. To je neki prvi krug kad se ljudi prijavljuju. Dakle, kažemo, do kraja ove nedelje. Da, do kraja nedelje. Da se prijave na Instagram stranici ili Facebook stranici, pa ćemo ih uputiti dalje. Uzorci se šalju do 14. maja, to je vikend pred taj festival koji smo nameravali, jer trebalo bi sudije koje su BCP sertifikovane da dođu vikend ranije i taj sam vikend, ili ima tu dosta posla. Čekujemo, već sad vidim da je preko 100 aplikacija za stil, znači bit će posla za sudije. Nije to baš lako piti pivo i ocenjivati. Deluje da je to zanimljiv posao i lagan, ali... Možda na prva dva. Pa na drugom već se meša ukus prvog i onda to baš moraš malo onako da budeš posvećen tome i nije baš, nije kao što je kad je uživanje. Nije kao što mislimo, da je tako, da. Da, mi ćemo naravno propratiti takmičenje, nadamo se da će do tada epidemijska situacija u zemlji da se popravi, da će se on odvijati kao što je prethodnih godina, tako da ćemo sve pratiti. Igore, hvala vam najlepše što ste bili gost. Hvala.